Ovo je beton i znamo šta je to. I znamo kada vrate progutate tlo. Samo jedan metak i odeš u ćoše i gotovo je to. Iza se samo čuje pucak. Čuješ zvuk sirene, sve je hladno sada oko tebe. Ubio si čovjeka i ne znaš šta te čeka. Sam se tresiš jer gubiš dah. Pokušaš sve da zaboraviš, ale krvave su ti ruke. Da je u glavi i to ubistvo. Misliš da mi će sutra bolje, a opet na vrata samo te čeka murija. I opet ruke nazad, ideš u zatvor. Prav soba, a u tebi strah. Još si čovjeku uzeo dah. A srce proba sve da zaboravi, ali nema to. Srce pamti sve, ali srce želi sve da zaboravi. Ali znam da srce pamti sve.